fali ti 30.000 maraka, jel? Pa si došao nas da razjebeš. Šta je ovo? Revolver, druškane. Sloni tu cevku, molim te. Duga devetka ima da te izbušim, ko švajcarski sir. Gospođo. Likvidirat ću te ko besnog psa. Popišam ti se na marke. Dobro, piše, prijatelju, ko hoćeš. Zbog ti tvojih usrnih maraka ostao sam bez posla. Došao si da me biješ u rođenoj kući. Vređaš me pred rođenom majkom i ženom. Neće valjda zbog ti piši mala kad se poubijemo sam. Uđu! Ja se raspalim! Udri mama!